Danas smo odlučili da baš 25. na Vračaru, koji je sada već naša tradicionalna aktivnost svakog 25. u mesecu, bude posvećen upravo solidarnosti i pomoći deci i mladima u Obrenovcu. Iako tema naših aktivnosti 25. treba da bude pre svega rodna ravnopravnost je povezana i sa vrednošću solidarnosti, tako da je naša ideja u stvari bila da se na ovaj način obeleži 25. i da se baš na današnji dan otvori ovaj umetnički humanitarni bazar. Mislimo da je vrednost solidarnosti nešto što je posebno u ovoj situaciji važno i u krajnjem slučaju da postoji ta solidarnost između muškaraca i žena, solidarnost koja postoji među generacijama i da uopšte to bude nešto što ćemo propagirati i kroz ovu aktivnost, tako da je to današnje otvaranje i bazar koji traje sledeća 2 dana je nešto što mislimo da je u skladu sa svim onim čime se bavi i kancelarija, ali i, da kažemo, druge kancelarije i svi drugi ljudi u opštini Vračar.